A sada sve napričamo o stručnim temama. Procvetala je prošle nedelje, videli ste Kajsija. Ove nedelje evo imamo svež uzorak, da tako kažemo, iz Smederevskog kraja. Procvetala je i Breskva. Sada ima gospođa, inženjer zaštite i sjajan stručnjak, Vučković. Resti nam, gospođa Vučković, evo vi ste nam doneli razne uzorke. Očigledno da je vegetacija krenula već da radi onako punom parom. Šta se dešava, kakve su vaše informacije sa terena? Evo, jabuka ulazi u fazu veoma osetljivu e, protiv venturi i pepelnice treba raditi intenzivnu zaštitu iz razloga što je prošle godine bio veliki problem sa venturijom i sada je opalo lišće, ona ima dosta infektivnog potencijala upravo u tom opalom lišću. Treba znati kada i čime raditi. E, kada vreme, znači sada, od sada pa nadalje. Što se tiče preparata, agromarket ima zaista pouzdane preparate, to su Cormax i Fiesta. Zašto baš ti preparati? Zato što Cormax ima to sistemično delovanje, absorbuje ga biljka, može da se i posle kiše primeni, jer može da stigne bolest, nema spiranja kišom i odlično deluje i na ovako nižim temperaturama Fiesta je preparat koji pomaže ovom prethodnom, ima to neko preventivno delovanje, čvrsto se vezuje za voštani sloj biljke, takođe ima rezidualno delovanje dugo i ne dozvoljava klijanje spora koje sada stalno padaju na biljku. Kasnije, u periodu cvetanja, takođe treba nastaviti zaštu protiv Venturije, preporuka je Kormaks, jer je odličan preparat, nije natoksičan za pčele. A iza toga Fiesta, Mladi plodići su veoma osetljivi na Venturiju, to je najosetljivija faza, a tada su učestali infekcije i tada je znači naj, najveća opasnost od Venturije. Zbog toga i tada preporučujemo Fiestu. Da, znači u prvom prskanju ih kombinujemo, stavljamo zajedno i kormaks i Fiestu, a kasnije jeste, to razdvajamo. Jeste, kasnije Kormaks, tokom cvetanja, zbog pčela i iza toga znači dolazi Fiesta, dva puta za zaštitu mladih plodića. Količina vode preporučena, recimo, u tanku? Normalna da količina, okupamo, kupanje ili... kupanje normalno oko 1000 litara po hektaru. Eto, dobro, to znači je znači malo, vrlo efekasno. Dobra količina vode, 1000 da. litara po hektaru. Da, to e, to pa dobro, interesanta kombinacija u svakom slučaju. Recimo, koliko dugo to, recimo, kad upotrebimo i fiestu i kormu, koliko to može da drži, e, da ne probije venturija? U tom periodu se radi na neki sedam dana zbog velikog porasta lisne mase. Videli smo da za par dana se prosto buknula vegetacija i s tog razloga moramo često da radimo tretmane u tim prvim tretmanima, znači na sedam dana, iz razloga što nova lisna masa je nepokrivena. I a veoma osetljiva faza, tada ne sme da dođe do simptoma venturije, jer kasnije se vrlo lako pre prenosi da. na plodove. Šta ćemo, ćemo sa Breskvom da radimo? Breskva, kada vidimo prve cvetove, pali nam se lampica odmah za moniliju. Monilija je jedna agresivna bolest i nikako ne smemo da je dozvolimo. Vi to onako odmah stručno. Izaziva Većina ljudi povesi kako lepo cveće, kako to <laughs> da. romantično izgleda. I da bi ona ostala, ali da bi ona se, ostala tako treba. lepa i zdrava i da bi da, imali čitave zdrave plodove, ne smemo dozvoditi da taj cvet bude sasušan, jer im on je li agresivna bolest? Pred cvetanje, odnosno pred kišu ili odmah posle kiše, treba odraditi zaštitu preporuka je takođe Cormax. Mora da ide u cvetanju i da zaštitimo te cvetovi jer to je bolest koja upravo u cvetanju napada kada je otvoren cvet. Dvokratno da prskamo ili ne? Skod osetljivi sorti dva puta. Dva puta. Da. A doni ste mi još i treći preparat. Šta je ovo treće što ste donali? Kada završimo a, sa monilijom, iza toga nas čeka još jedan veliki problem, a to je problem štetočina upravo u cvetanju, u pre precvetanju zapravo treba odraditi suzbijanje listnih vaših tripsa. Tripsi su zadnje e, dve, tri godine postali veliki problem. Upravo je to vreme kada treba suzbijati precvetavanje, jer sada taj sasušeni cvet kada se sasuši, to su te kapice ispod kojih trip se razvija i tu pravi oštećenje. Čime, čime su zbijati? Takvi plodovi su, da kažem, šugavi, kasnije što narod kaže i ne mogu da se prodaju na tržištu kod brezke nektarine. Agromarket preporučuje tepeki, jedan mali japanac, samuraj pravi. Ovo je hektarska doza u malim dozama po hektaru. Ja. Vrlo je efikasan tepeki, na vaši... Tepeki, dakle. Koliko tepeki, je ta mala doza? 200 grama po hektaru. Samo 200 grama po hektaru. Da, 140 da, da, do 200 korist. maksimalno. Znači, ovo je hektarska doza 140. Dobro, to je, to je u predsvetavanju. Da, predsvetavanju. U, u predsvetavanju. Ja se zahvaljamo, gospođo Vučković, korisne informacije hmm. ovako od vas i upozorenje za da. naše voćere. Vi uvek imate, naravno, da tako kažem, svi vas znaju kao rada i voćeri i baste poplarni među voćerima tamo, tako da pogotovo u da. Smederskom kraju znaju vaš broj telefona i javljaju da se informišu kod vas. Da. Brzo delovanje tepek, inače neotrovan preparat ko, Odlično, ovih dana čujemo Da. da Mi da. se zahvaljujemo. Dobra, informacija, uh, informacije. Sad idemo još malo sa pričama i zaštite bilja, pa posle pričamo o hibridima. Suzbija korove je taman kako treba. Lako, a jako. Obratite pažnju. Jednostavno je. Novo otkriće često dovode do napretka. Inovacije koje otvaraju vrata novim dimenzijama.